Šestorica osumnjičenih se terete da su u ponedeljak rano ujutru oko 3.30 na železničkoj stanici u Ostrovici iz dve lokomotive u pokretu izbacili 9 kanti nafte zapremine do 30 litara. Tu su ih radi primopredaje čekala dva vozila niških registracija za prevoz ukradene nafte planirane za dalju prodaju. Obe lokomotive su, saopštava niška policija, nastavile put ka Dimitrovgradu, gde su ih niški i pirotski policajci zaustavili, a osumnjičene lišili slobode. Pod sumnjom da su izvršili krivično delo krađa, Slobodan D., Žarko P. i Saša S. su odmah sa krivičnim prijavama sprovedeni u nadležno tužilaštvo u Nišu.